što čekate vratiti na ruku neću. Vaše pomirenje za novu godinu. Da mi je zadnji muškarac. Kad se nikad ne bi udala, neću ga vratiti na ruku. Eto, nikad. Ne moram se nikada udati za neku ko me maltretira i neću. Bravo za te, bravo za te ispredu. Barim bi čutala na tome, sramota bi me bilo. Evo, ovo nam je prvi čak. Dva sata. Ne brinite, Anjel, budite sretni što sam raskinula verigu zato što on nasilnik jedan ovde i debil koji ne poštuje ženu, koji staje u zaštitu ološa koji su mene ovde maltretirali u realiti i mučili. Staje na njihovu stranu, a eto im moj. Tako, budite sretni i ponosni što sam slobodno sa ženom. Mati će mi bolje ko će me veriti. Još bolje ko će me veriti. O, dođi će koji žinu, mi se vjerujem ja. Tri puta sam se vjerila i sam. Što sam ja bio vam? Što se naljutio na tebe? Pojezno. Što? Pa što sam blujao s njim? To govori koliko sam poželjna. Još četvrti put ćeš te sušiti. Dođi. Teo sam sušiš. Ne razumem. Dvajna plaća je 100 dinara. Ne, ne. Ovo će sušao sam ovo. 30. Si pripremila pokolne za veritu slobodno šalje, ja ću da nosim, da budem lepa onim budućim udvaračima. Šta? Tako je. Ovo nekog zadnjuta vernika koji se neće maltretirati. Vjerila sam vas. Ajde bre, reći bre, narod da isprednja bila koja bre prava veriba. Ljubim vas, ja sam njega iskreno vola, volim ga još, ali ću da ga prema prema. Voli me, kućinu me voli. To je sprdnja, ljudi je bila za show serija. Vrijeme je lijek za sve, pa tako i za ovakve. Ljudi, serija, devojka ne zna da glumi ni u seriji, ljudi, šta je vama? Uživjela se ko da je prava veritba bila. Prava je bila. Nije bre bila prava. Sprdnja bila, jesi normalna, jesi ti toliko praviš luda. Za mene sprdnja nije bila, to govori o tebi. Sprdnja, svi se sprdali na polju, znaju sprdnja jebote. Nije bila sprdnja. Sprdnja jebote, za mene nije bila sprdnja. Sprdnja. Za mene nije bila sprdnja. Gluma, znaš šta je gluma, sprdnja kod drveta. Za mene sprdnja nije. Sprdnja jebote. Za mene sprdnja nije bila, evo vidite narod. Evo kako priča, mi ti što je sprdnja. Reči koje si me izgovorio, debilu. Ostra sam moju armiju dokaz da sam imala posla sa hoštaplerom i čovjekom kojim mu sve u životu sprdnja. Sprdnja si mi bre, evo te za show ovde, dobar celi za zezanje, šta ti je, šta si se živjela da sam te zaljubio tebe, bravo, ti normalna jesu. Pa ne možeš se ljubiti, mazi. Pa gde sam se ljubio na silu? Pa mi se zbacao i meni ovako radi. Za tri deci rakije ću show da napravim. Sram. Zamisli da sam dobio fajko rakije. To govori o tebi, za mene veritba bila prava. Ja sam pristala iskreno, sa moje strane iskreno. Pa svoje je bilo, zbog tebe se show pravio da se zavrti malo priču, me se odužio da se sprdaš. A ti pokazuješ svoje pravo. Zapravimo malo priču da te bude... Mate je bila iskreno. Ali preterala ga iskrenost. Preterala ga jebote život. Sprdaj se malo, ti je normalna. Show pravimo, umrtvila si se u realitu, daj malo se zavrti priču. Zavrti malo priču, me se odužio da se sprdaš. Jeste, jeste ona bila. Zapravimo malo priču da te bude... Mate je bila iskreno. Pa ali preterala ga iskrenost. Preterala ga jebote život. Sprdaj se malo, ti je normalna. Show pravimo, umrtvila si se u realitu, daj malo se zavrti priču. Nije, slavno. Sram te bilo, ja koja imam armiju, ti meni kaži da sam se ja umrtvila. Pa zato i to trebalo da budeš ti imaš armiju. Umrtvilo ti se bolno. Te stvari nisu za sprdnju bolje. Ona je tebi iskreno rekla da... Kroz redove ne zna da se sprda, devojka je. Kakve gredove? Duvaj ga i pusti me na miru. Sram te bilo, kažeš ljudima da je sprdnja. Neće. Bravo za tebe. To rade ozbiljni muškarci koji vere devojke. Znači, zbog ti direktna nominacija si rekao. Hvala Bogu, jedino sam zašla zbog direktna nominacija. Super, samo da ti vidim leđa. Ko, pogledam rade. Samo da... E, jebi ga ne. Samo da ti vidim leđa. I to je to. Pa vidi je greška. Boli me kurac. Samo ti kažem, nećeš ti ići u izolaciju.
Znao što su kući, rekli, ne ja, što meni ja ne glasam. Ja znam da neću tebe na uvjećanu. Izgreške, Daško. Ali ti si, brate, bitnije karika od mene. Ne mogu da to da pričam, ne smiješ. Ne smiješ ni ti, brate, ali mogu to da bude direktno, Daško. Ali jedino,